U okviru letnje kampanje koju organizuje Institut za transfuziju krvi Srbije, dobrovoljni davaoci iz našeg grada imali su priliku da u kompletno opremljenom transfuziološkom busu daju najdragoceniju tečnost i time popune rezerve krvi koje u svakom trenutku nekome mogu spasiti život. Humana aktivnost poput ove uvek ima podršku Valjevskog Crvenog krsta koji se u svakoj misiji gde treba pomoći ugroženom stanovništvu maksimalno zalaže. Ne treba izostaviti ni podatak koji ide u prilog ovoj priči da naš Crveni krst spada u najangažovaniju ispostavu na nivou čitave države. Ono što je možda važno i značajno reći da je ovo uspešna, izuzetno uspešna aktivnost i da je ona upravo namenjena jednoj ciljnoj grupi, ajde da kažemo, van uobičajenih akcija dobrovoljnog davanja krvi, a ta ciljna grupa su mladi. I pravo mi je zadovoljstvo videti danas te sve mlade ljude koji su ovde došli da daju krv. Naravno, oni su i na drugačiji način obavešteni o ovoj aktivnosti, SMS porukama i slično, ali odazivaju se i oni danas u stvari doprinose da procenat dobrovoljnog davanja krvi u našem gradu raste. Jer naravno, ako ne bi bilo tih novih, tih mladih, sigurno da ne može procenat se poboljšavati. Mislim da su ovo, pored toga što se prikupe dovoljne količine krvi ili potrebne količine krvi, ovo su i lepe prilike da se promoviše aktivnost dobrovoljnog davanja krvi i da se na neki način skrene pažnja građanima da bez obzira na nauku, na tehnologiju, na raznorazna unapređenja i naučna dostignuća, još uvek nije nađena zamena za krv. Znači, jedini način da se pacijentu kojem je život ugrožen, a kojem krv fali, jeste da se da dobrovoljni davalac, odnosno od živa čoveka, uzme krv i da se bolesni. Znači, to su otprilike neke stvari koje mi trebamo da znamo, u stvari treba da znamo, i koje, ajde da kažem, negde, i to treba reći, da ne postoje neki dežurni dobrovoljni davaoci krvi koji su eto dužni kad god zatreba krv da daju, nego svi mi negde treba da imamo to kao opciju, kao što je to u skandinavskim zemljama, gde se pre svakog odlaska na godišnji odmor prvo poseti svoja lokalna transfuzija pa se onda krene na put. Znači, ta neka kultura u davalaštvu krvi se polako podiže i mi trenutno spadamo u vrh gradova u Srbiji što se dobrovoljnog davalaštva tiče. Koliko ste jedinica sakupili do sada? Mi smo ovde počeli akciju u 9 časova i trajeće do 15, a sada negde ima više od 60 prikupljenih jedinica krvi, inače akcija planirana na 70. Preći ćemo taj broj, otprilike da ćemo doći tu negde, obzirom da ja znam koji još sve treba da dođe, negde oko 90 jedinica krvi, što je iskreno rečeno izuzetno za tako kratko vreme u transfuziomobilu sa ograničenim kapacitetom. To je sjajna stvar. U jednoj od prethodnih rubrika govorili smo o inicijativi mladih koji, bar po onome što smo čuli, svakako žele da se priključe svim humanitarnim akcijama Crvenog krsta. Volonter sam Crvenog krsta, s vremena na vreme oni me pozovu na akcije. Koliko je to u stvari značajno i da li te podržavaju tvoji prijatelji, što oni misle o tome? Pa znate šta, to može se reći da je to vrlo značajno, jer se ipak uključujemo, međusobno uključujemo se u društvo, tu su pomaganja, gužva je velika, što se tiče akcije, ovo mi je prvi put da je ovako transfuzija krvi i mislim da će biti, da su dobri rezultati. Nakon završetka ove akcije, u subotu 23. jula organizovaće se još jedan skup koji će biti održan u Donjim Leskovicama. Svi oni koji žele da učine dobro delo i pomognu nekome da produži život, treba da se jave u Crveni krst gde će dobiti sve potrebne informacije.